Dobro večer, Ćirilica. Gost, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Trebalo je da se vidimo u subotu, pomerili smo u redovan termin u ponedjeljak. Želimo srećnu slavu svima koji slave Đurđicu, uključujući i mene. I meni je danas slava. Počinjemo sa koronom, vesti uznemiravaju, hiljade mrtvih. Srbija vodi odlučnu borbu protiv korone. Uspeva ono što ne uspevaju i daleko bogatije zemlje sa tradicijom medicine, zdravstva. Večeras, odnosno danas posle podne, je do večeras u 20:30 bio najteži dan za Srbiju. Dakle, pošto mi gledamo te preseke u 6 popodne, u 8 uveče, u 10 uveče, onda u 6 ujutru, 8 ujutru, 10, 12, pa u 2, sa tim u 2 idemo pred javnost. Ovo je najveći broj zaraženih ljudi do sada, ubedljivo najveći broj ljudi zaraženih do sada. Mi u ovom trenutku imamo preko 4800 ljudi u bolnicama. Preko 4800 ljudi u bolnicama. Svi naši bolnički kapaciteti su puni. Jedino još da, a bilo bi to katastrofa i znak da ništa drugo ne možemo da radimo, da ortopedsku bolnicu ponovo pretvorimo u... I banje postaju COVID bolnice. Od Banje Koviljače pa nadalje... Selters još ranije u Mladenovcu, dakle. Ako nam se to dogodi, prosto onda više nemamo gde ljude da smeštamo i za nas dolazi važna bolnica, otvaranje, srećom pa smo ušli u taj projekat izgradnje bolnice u Batajnici i u Kruševcu, dakle tu ćemo imati negde oko 1400-1500 novih mesta, negde oko 400 novih jedinica intenzivne nege, ali na ovakve brojeve prosto nemoguće ljude smestiti. I pošto pratim šta se zbiva u Evropi i u regionu, tamo je situacija zbog broja mrtvih čak i teža nego kod nas, ali naš je posao da sve ljude zbrinemo. A ne možemo da zbrinemo ako nemate pomoć ljudi, ako ljudi ne žele da održavaju distancu ili ako ne žele da nose maske. To je moja molba i pomalo vas uvek hvata panika od toga kako i na koji način ćete da dočekate sutrašnji dan i sa koliko problema da se suočite i ja ću večera za vas ekskluzivno da kažem da ćemo da damo sve od sebe i to nemojte da me... To nije obećanje, ali ljudi znaju da kada kažem da to ne govorim slučajno, ćemo dati sve od sebe da pokušamo da nabavimo vakcine ne 10 i 15 i 20 i 30 hiljada do kraja ove godine, već da probamo da napravimo, već da probamo da nabavimo 500 hiljada, milion doza, da bar pola miliona ljudi vakcinišemo, da smanjimo pritisak na bolnice, da zdravstvene radnike obezbedimo bilo odakle iz sveta, dakle, ne interesuje me koja, samo da naše zdravstvene vlasti to odobre, dakle, bit ćemo spremni da platimo. Velika je borba ko će prvi doći do vakcine. Evo vidimo dve američke kompanije, i Pfizer i Moderna. Jedna 94% efikasnost, druga 90%. Vidimo švedsko, engleska, ruska, kineska, svako... Prvo su objavili za Pfizer BioNTech, dakle, to je američko-nemačka, rekli su 90% efikasnost. A Moderna je odmah... Ne, onda su Rusi rekli 92% efikasnost. Onda je Moderna rekla 94,5%. I pritom je Moderna rekla da oni imaju mogućnost da drže se na temperaturi od 2 do 8 stepeni, ne morate da budete na minus 70 stepeni, što zahteva posebne frižidere i tako dalje. Šta je suština? Dakle, zašto su vakcine toliko važne? Ljudi u savremenom svetu nemoguće je da ljudi budu 100% disciplinovani. I nemoguće je da ljudima kažete nemojte da proslavite dečiji rođendan. I nemoguće, možete da molite koliko god hoćete, i nemoguće da ljudima kažete nemojte da se zabavite jedan put u mesec dana. Ili nemojte da odete na posao, nekada radite u proizvodnoj liniji gde ste blizu jedni drugima. Dakle, prosto bezbroje stvari, ljudi su naučeni na te društvene kontakte. 3 su razloga zbog čega to moramo da uradimo. Prvi je da bismo spasili živote ljudi. Dan ranije dobijena vakcina spasit će nam desetine života ljudi. A svaki život svakog čoveka našeg je važniji od bilo čega drugog. Druga stvar, to će da spasava našu ekonomiju.
će da spase hiljade ljudi će da ostanu i da imaju svoj posao ukoliko dobijemo mesec dana vakcinu ranije nego neko drugi. I po 3 time spasavamo mlade ljude. Obično svi govorimo o starima. Tačno je, stari su najugroženiji. Naše deke i bake, naši očevi, majke, oni su najugroženiji. Ali mi oduzimamo mladost mladim ljudima. Mi im oduzimamo život. Ne svojom krivicom, naravno. Oduzimamo im ono što im pripada. Oduzimamo im ono što čini mi se je nešto na što su svakako računali. I verujem da je to nešto zbog čega moramo da budemo motivisani da vakcinu u Srbiju što pre uvezemo. Ja zato molim naše zdravstvene vlasti da ceo svet obigraju, da probaju da nađu, da probaju da pronađu vrlo dobru vakcinu i mislim koju god da uzmete, sad to su nijanse razlike. Prosto sve su to vrhunske vakcine i mnogo će nam pomoći u borbi protiv COVID-a. A vakcina je postala najveća politika. To je tačno da je postala politika, ali za nas je važno da bilo koju nađemo i da narod izlečimo. Za nas vakcina nije politika. Za Srbiju vakcina nije politika. Za Srbiju je vakcina život. Život naših ljudi, život naše ekonomije. I to je život pre svega naših mladih ljudi. Kinezi su vrlo zagonetni, iako su vakcinisali već 300 miliona ljudi. Praktično Kina je jedina zemlja koja se izborila sa koronom. Tamo je korona prvo se javila, ali sačuvali su i Peking, i Šangaj, i proizvodnju, obnovili su industriju. Jedina Kina nije osetila ekonomske slom. Kina je to jedan istrajan, strpljiv narod koji ima veoma ozbiljno rukovodstvo i oni nikome ne nameću svoje znanje. Oni su vakcinu uradili, ogroman broj ljudi vakcinisali, krenuli su od svojih oružanih snaga, dakle, uradili ogroman posao i oni nemaju više problema sa koronom. Oni koji su naišli na najviše društvenih kontakata i na najmanje poštovanje i na najveće individualne slobode, što je takođe normalno, a to smo mi Evropljani i to su Amerikanci, dakle, kod njih je korona, rekao bih, najsnažnije zastupljena i pravi najveći problem. Ono što je, čini mi se, od presudnog značaja za nas, to je da prestanemo da se bavimo politikom. Imali smo mnogo neodgovornih ljudi koji su govorili prvo šta će nam te bolnice, koje gradimo, sad vidite koliko su potrebne. Evo vidimo, kad je Orban najavio da će uzeti kinesku vakcinu, odmah su mu zapretili sankcijama da ne može da uzima kinesku vakcinu. Pa dobro, mi smo potpisali, pravo da vam kažem što se nas tiče, ja sam spreman da lično preuzmem tu vrstu rizika. Ti si najavio i Pfizer i kinesku i svako ko ima vakcinu, mi smo spremni da... Nama je to pitanje, ljudi, nije pitanje da li ćemo platimo 10, 20 ili 30 miliona evra više. Pitanje je da li ćemo dobijemo 3 meseca ili 6 meseci ili 9 meseci ranije. Koliko ćemo života da sačuvamo? Pustite me da li košta 10 ili 30 miliona evra više ili ćemo da čekamo do kraja sledeće godine. Nama poslednja tura vakcina stiže do decembra 2021. godine. Šta da radimo u decembru 2021. godine? Ko će dočeka decembar 2021. godine? Dakle, to što čujete da jeste politika, mi učestvujemo, pogledao sam sinoć malo ili negde danas u klipovima tim Šešelj Kisić. Dakle, suština je u sledećem. Dakle, mi smo ušli u taj COVAX program, koji je program Evropske unije. Oni su prvo naručili AstraZeneca vakcine, pa prešli na Pfizer. Ne interesuje nas. To Evropska unija bira, mi ćemo da platimo našu kvotu. I ulazimo u to. I dobit ćemo kada i svi drugi u okviru kvote koja nam pripada i to je to. Naravno, doći će posle toga i AstraZeneca kao Oksfordska, dakle, doći će posle toga i Moderna, doći će mnoge druge sa zapada vakcine, ali imate i rusku i kinesku vakcinu. Za nas je od presudnog značaja kad možemo, odnosno možemo da dobijemo tu vakcinu što pre. I sad vi meni kažete imaću politički problem, ako sam vas dobro razumeo, što inače tačno,
Dakle, da će sasvim sigurno postojati problem politički za Srbiju ukoliko uveze kineske ili ruski, posebno kineske vakcine. I onako su nam pretili zbog korozivnog kineskog utjecaja. Tako je. Dakle, a ja sam sad vas Kancerogenog pitam, ruskog. a mislite da bih smeo da imam dilemu bilo kakvu ili bilo ko u državnom rukovodstvu Srbije, da možemo da spasemo jedan život i da donesemo takvu odluku da bismo bili pohvaljeni u Briselu ili bilo gde drugo. Šta me se to tiče? Svaka im čast, hvala im što su nas uvrstili u COVAX program, što su nam dali priliku da budemo u tome. Ako možemo da nabavimo vakcinu ranije negde drugo, pa nabavit ćemo je negde drugo. I nećemo da teramo nikoga. Naterat ćemo samo one koji moraju da prime. Dakle, zdravstvo, vojska, policija. A vi ljudi, hoćete, nećete, nemojte. Samo bih volao da budu fair ti ljudi koji kažu da neće da primaju vakcinu i koji kažu da korona ne postoji, da posle toga ne kažu, evo, dajte nam, držite nas u bolnici po 50 i 60 dana. Naravno da je to nemoguće i naravno da to ne očekujem stvarno. Ali nije fair prema ovim lekarima, nije fair ni prema državi. Nije fair ni prema kome. Zato što mi moramo da gradimo brže, moramo sve pare da izdvojamo za zdravstvo, moramo da se borimo svakog dana za ljude. Dakle, moja obaveza i naša obaveza je da vakcinu što pre dopremimo u Srbiju i da ljudima omogućimo da budu zdravi, da budu živi i da budu zdravi. Moja vez za vas je večeras, ne mogu da garantujem još, ali obećavam da ću dati sve od sebe, što znači uz veliku mogućnost da će biti značajna količina vakcina, a ne samo nekoliko hiljada vakcina. Ali to je pitanje sad dana, pitanje tako je, meseca. To je pitanje sata i dana, ne meseca, sata i dana. Sata i dana. Kada imate ovoliki broj mrtvih, kada imate u regionu, kada imate u Bosni i Hercegovini danas 74 mrtva, to je kao da je kod nas 160 mrtvih, proporcionalno broju stanovnika. Dakle, ja vas pitam, jel vi mislite da mi imamo takav luksus da toliko ljudi možemo dnevno da gubimo? Srećom, kod nas je stanje nešto bolje. Naveo sam taj primjer. Hrvatska, koja je gotovo dvostruko manja, ima veći broj mrtvih nego što ima Srbija. U Crnoj Gori, kada čujete da je 13 mrtvih, to je kao da je u Srbiji 130 mrtvih. Samo što to ljudi neće da primete. Dakle, po broju mrtvih smo, ma kako to tragično bilo, a užasno je veliki broj, u 5 oni koji imaju najmanju stopu, najmanju procenat mrtvih u celoj Evropi. Nešto drugo je stopa smrtnosti.